Danas sam u društvu dve prelepe dame i divne koleginice i onda će nam pričati neke lepe, neke malo tužne, ali u svakom slučaju interesantne priče. Da vas ja ne bih predstavljao, da ću ja pogrešiti. Ja sam već umoran, ja bih vas zamolio da se vas dve predstavite same. Isidora Papić, medicinska sestra. Jasmina Radivojević, visoki strukovni fizioterapeut. Ono što vas spaja, to je da ste bili na, kako da kažemo, bili ste u areni, ali ne kao izvođači muzički, kako to trebali. Performance. Nažalost, ili na sreću vaših pacijenata, bili ste kao osoblje koje je tamo radilo u areni. To će malo kasnije, a recite mi za početak, bilo je prijatno sad ovih dana, dobili ste aplauze, svi vas vole. Ili imate zbilja ono da kad odete kupite meso ili ono pekaru tamo za preko reda? Ili imate neke beneficije ovih dana što ste zdravstveno osobi? Nisi ti? Pa u principu ne, ali ono što je, na primjer, meni bilo veoma interesantno je da je gospođa koja je ležala na mom odelenju u areni, na odelenju za koje sam ja bila zadužena, naravno, ostvarili smo kontakt, oni leže tamo po 2-3 nedelje, viđate ih svaki dan, vi više na pamet znate njihovu terapiju i po bračni status i stanje u porodici i sve. I svakojake životne priče i na kraju, naravno, zbližite se, ljudi smo, počnemo da pričamo, zbližimo se, prepoznaju nas i preko vizira i preko maski i po tome šta piše na skafanderu i šta im nacrtamo. I gospođa je došla da mi se zahvali i nije me našla na poslu, nije ubolom, znači nije moju smenu potrefila, tako da je napisala bila mail, tako da se to zahvaljuje meni. Znači, vrlo je onako dirljivo, zna da bude lepo, zaista. Isplatio se naš trud u areni. Pa meni u komšiluku gledaju onako malo drugačije, ponosni su na mene, a sličnu sam situaciju imala, zato što ne i ja, nego koleginica koja je otišla da zakaže nešto na kliničkom centru i čekala, i zamolila pacijente ispred da je pusti, da je propusti, jer kasni već na posao. I zamolila, kaže, neću ništa stvarno, samo, kaže, zdravstveni sam radnik, pa da me propustite. Na neko, zdravstveni radnik, gde radite? Kad je rekla koju ustanovi radi, kaže, jel vi znate neku Jacu? Kaže, znam. Jel bilo u areni u decembru? Kaže, bila je. E, kaže, pošto sam ja ležao tada, i kaže, jedino kad mi je bila ona, sve nam je bilo potaman, slobodno uđite preko reda, ja vas puštam. Tako da, eto, na moju slavu, koleginica je dobila preko reda, tako da i to je nešto, ali baš me obradovalo stvarno i izmamilo osmeh na lice. Ja moram da ispitam kako je došlo do toga da se bavite zdravstvenom strukom, da mi kažem. Je li to bio neki motiv, ono, malena, ne znam, negovali ste lutkice ili kako? Pa, ćeš ja pogledati? Ajde. Ja sam inače master turizmologije, a moja ljubav prema medicini, znači, datira još iz detinjstva. Upravo to, od igre doktora i medicinske sestre do toga da sam sve po kući lečila od razno raznih bolesti, obožavala sam špriceve. Na moju, jel te, žalost sam dugo vremena provela u bolnici te operacije očiju, krajnika i onda se meni to postalo zanimljivo. Jer su sve medicinske sestre bile veoma fine, dobre prema nama. Mi smo čak imali tamo u gradskoj bolnici jedan deo koji je bio kao igraonica za decu i sve to meni bilo jako zanimljivo, šta oni to rade, kako se ophode prema nama, eto koliko je bitan taj ljudski faktor u medicini. I polako je meni onako došlo na neku klackalicu, da li turizam ili medicina. Prevagne turizam, znači posle srednje medicinske završim turizam, završim master, znači tako da sam sad master turizmologije i evo u junu ću verovatno diplomirati da budem visokostrukovna sestra i iću dalje. Ja sam skroz suprotna priča, ja sam se zaklila, pošto su u kući puno medicinara, da nikad beli mantil, nikad klompa i ostalo, a eto, odveo mi život sasvim, baš u tom pravcu kojem se rekla nikad, eto tako, tu znači, sam već... Znači nikad ne treba da kažeš nikad. Tu sam već 30 godina, eto da, tako i ne mičem se iz toga do kraja očigledno, eto. Kažite mi, kada ste prvi put... Zapravo, kako je došlo do toga da odete u arenu? Je li to bila vaša želja ili, ne znam, radna obaveza ili kako to neko kaže dobro? Ja znam dosta kolega se dobrovoljno javljalo, hteli su da pomažu i tako dalje. Neki opet nisu, neki su bežali, neki su uzimali. Pa jeste, svega je bilo. Znači, neki su uzimali bolovanja, neki su se sami prijavljivali, neki su, na primjer, odlučivani jer su najmlađi po stažu, neki su to želeli,
kako ko, zaista, stvarno kako ko. I u principu to je bila radna obaveza svih nas i nije samo radna obaveza, to je mislim neka moralna obaveza i etička svih nas da, da pomognemo u, u ovom trenutku. Znači svako koliko ko može, na primjer, evo, jedan primjer, Jaca je bila baš u vrijeme kad smo i ja bila u Reni, zajedno smo bile i na primjer ona je fizioterapeut, ona ne može da plasira Braunilu ili da odradi neke druge radnje, ali se ona toliko davala i toliko je nama bila od ogromne koristi da ja to ne mogu da, da opišem. Mi su pacijenti obožavali. Evo, na primjer, ja sam imala slučaj gdje pacijent krenuo da nam pada. Okliznuo se, pošto se Arena zaista dezinfikovala 2 do 3 puta dnevno. Znači, i malo je bio klizav pod, pacijent se okliznuo, krenuo da pada, ja da ga uhvatim i iskuči mi koleno. Ja se mene tu na licu mesta lepo sanirala. Sanirala, stavila bandažu da. I eto, ja sam nastavila smenu kao da, da se ništa nije desilo s malim otokom i to je to prošlo. Tako da zaista smo jedni drugima pomagali, baš smo bili porodice. Da. Jeste, pomagali smo jedni drugima, pomagali njima, ono koliko god je ko mogao i hteo. Ja sam baš bila lično dobrovoljac tih mjesec dana i uživala sam sa mlađim kolegama, svašta sam učila od njih. Gledala sam da im ne smetam, da pomognem koliko god mogu, što god mogu, da pacijentima pomognem, jer uvijek sam, koliko god je meni bilo teško u mojim, evo, zrelim 50-im, da kažem, pogledam njih i kažem, njima je gore, njima je teže nego meni i da onda odradimo taj dan, da oni budu zbrinuti, kompletno sa terapijom, sa negom, sa higijenom, sa hranom, sa svim što treba, sa blagom reči, tako da mislim da smo dobro uradile posao tih mjesec dana u Areni i to se sad i vidi, evo dolazi prosto tako kroz pohvali, mi smo baš, baš radosni zbog toga. Kažete mi, taj prvi osjećaj, pošto kažete bilo vam je radna obaveza i to li, kakav je osjećaj kao idemo u Arenu, tamo je frka, umire se, ono, ljudi bolesni, pa, jel ti imali taj problem, ono, malo, neki strah, kako da kažemo, ono, zazor od svega toga? Pa iskreno ne, od toga da su tamo ljudi bolesni, da se, mi se suočavamo sa bolešću, sa eventualnom i fatalnim ishodom i sve ime. Zato smo se obučavali, zato smo se školovali, ali meni je bila malo, mene je bilo iskreno malo strah za dete koje imam kući. Rekao da mu nešto ne prenesem, da se dobro oribam, da se skinem kako treba, da sve to bude kako treba. Da, tako da to mi je više bilo strah nego znala sam da jednostavno ću se suočiti. Suočavali smo se u Areni i sa reanimacijama i uspješnim tako. I najlepše nam je bilo kada uspe reanimacija pa uradi transport, pa mi onda za par dana čujemo da je tom pacijentu bolje i to je onako jedno, jedno iskustvo koje nisam imala prilike da doživim do sada i stvarno je bilo fenomenalno. Da, mi uglavnom smo se svi generalno bojali, ako smo se bojali, bojali smo se te dve stvari, da nekom ne prenesemo i da, pošto svi imamo u kući decu ili roditelje stare ili nebitno, uvijek nekog imate, više njih da ne zarazimo i da moj je lično bio strah najveći da neću biti dovoljno koristi i kako ću se snaći tamo. Prosto vi ne dobijete nikakvu pripremu za ono što vas čeka tamo, apsolutno nikakvu. Dobijete dan kad idete, to je obično dan ili dva pred odlazak, znači vrlo knapirano vrijeme. I bilo 12 sati. Eto, nju je 12 sati i gotovi sam da samo pakujete, dolazite sutra i krećete da radite. Dobijete neke, za početak, stvarno šture informacije. Mislim, dovoljno tako da krenete prvi dan. Sve ostalo je na vama da prosto radom, da kupite informacije, da gledate, da, da kopirate i da se ubacite u, u rad, u šemu i to je to. Ništa drugo. Prvi dan je bio onako specifično težak, ali kasnije stvarno smo postali porodica velika. Prvi dan je, šta je meni bio utisak? Ulazimo u crvenu zonu, radili smo mi svi po covid ambulantama, većina nas, ali nismo ipak bili u bolnici u crvenoj zoni, mi ulazimo, vojnik nam otvara vrata, pošto vojska organizovala, inače fenomenalno organizovana Arena, kapa dole, to sam svima rekla da bismo dosta toga baš mogli da naučimo od te organizacije. Disciplina, fenomenalna, briga o nama, također fenomenalno, u smislu da uvijek imamo spremna odela i rezervna odela, imamo hranu, imamo piće, imamo kafu, imamo sve što nam treba u zelenoj zoni da se odmorimo, znači čak i krevet ko hoće da, da prilegne ili ko je noćna smena pa ide na autobus ili nešto, stvarno kapa dole.
ali taj prvi utisak, otvaraju se vrata, mi ulazimo u crvenu zonu, to je kao onako kao polumrak, onako tunel, i vi ulazite u reflektore arene koja je puna pacijenata. Bilo je skoro 500 ljudi tada kad smo ušli, da li 470 kad smo ušli, a polovinom decembra je bilo 525, to je najviše bilo, da. To je full bilo kad je bila puna. To je bila i galerija puna i sve, znači tako da taj osjećaj kada iz mraka ulazimo pod svetla reflektora sa 500 ljudi. Kao gladijatori u arenu, baš da, to je baš bilo onako malo specifično, ali smo rekli, nema nazad, nema. Mora napred. Tako je. I dobro, dobijate, dobro, vi ste u suštini, kako ste rekli, jedne i druge ste prošli ovaj, teret rad u COVID ambulantama, znači već ste imali ono susret sa panderima, sa svim tim merama zaštite. Kako je to bilo tamo? Je li ima neki ono, pretpostavljam da je sam gabarit, znači kada ovde ste u svojoj ustanovi, a tamo ste došli i sad preslačenje, da, da. Pa dobro, da, jeste drugačije. Imamo preslačenje, oblačenje manje više, to vam pokažu bukvalno za 2 minuta, nije to toliko strašno, dok je skidanje mnogo bitniji deo priče, zato što u principu se tu ljudi zaraze, ne skinu se kako treba. E, to je mnogo bitno i tako smo i mi mlađim kolegama pokazivali na koji način treba skinuti skafander. E, zaista imamo, u areni smo imali i dovoljno dezinfekcionih sredstava, znači bili smo prskani alkoholom od glave do pete, pre nego što Kupali smo se u alkoholu, pa onda kako se skidaju prve rukavice, druge rukavice, tako, kaljače, maska, da kada se udahne, kada vizir. Se izdahne, tako je, vizir, sve, zaista jedna onako procedura. Oblačenje, da, ali svlačenje je mnogo, mnogo veća procedura i ako to uradite po PS-u, stvarno šanse su skoro nikakve da se vidite. Tu su najčešće ljudi grešili, ubrzaju, završe smenu, onda krenu na svlačenje, sabiju se jedni do drugih, normalno, svi žele da izađu što pre, što je normalno. Ove, e, onda mi tu stari malo podviknemo kao razmak, skloni se, pomeri se, tako da ove, prosto zaborave se ljudi. Ali to je vrlo bitna stvar kod tog slačenja i držati to rastojanje, jer tačno imate po delovima kad prilazite jednom delu za dezinfekciju, za prskanje, kad za slačenje, kad za ponovo dezinfikovanje ruku gde i kad odlazite vizirite, da se oblačite, sve, jeste, da. Tako da ne treba ništa preskakati, kad ste već ceo dan odradili celu smenu, onda stvarno tih 5 minuta ili 10 duže zaista ništa ne znači u vremenu, a znači mnogo u sačuvanju zdravlja, mislim to je stvarno bilo presudno. Tako da, su smene vremenski, kako to bilo? No, pa, svaki dan, ne znam. Od 7 do 3 je bila mi koji smo bili ceo, mi smo tako dobili. Da, ali druga morate bila... dođete, pogotovo što to se meni na primjer dopalo, što svi moramo da smo malo ranije, tako, ne u 7 i 5, nego u 15 do 7 na smotri, znači tu vidimo da li neko fali, da li ne fali, da li smo svi tu i onda se odredi da li možda, ako je bilo u toku noći mnogo prijema, koliko će nas ući u prvom delu smene, u prvom ulazu, pošto smo imali 2 ulaza u principu, 4 sata smo provodili u zelenoj, 4 u crvenoj zoni, tako, naravno po potrebi duže, ne duže od 8 sati, nego duže u crvenoj zoni, ako treba da se pomogne kolegama da se da terapija, pošto stvarno baš je kompleksna terapija koju primaju i to je ogroman deo posla, gde su, na primjer, na odeljenju na kom ima 110-120 pacijenata bile lekar i 2 sestre. Lekar je uvek bio sa nama u smeni, tako da su stvarno, što se toga tiče, bili pokriveni. Evo, jedna gospođa mi rekla, ja, ona, kaže, ja živim u Nemačkoj već 25 godina, kaže, tamo nisam imala 2 puta dnevno vizitu, ovde imam. Tako da, jeste to privremena bolnica, ali verujte, ali organizacija je... fenomenalno, bolje nego u nekim bolnicama koje su baš građane. Koje nemaju karakter privremene bolnice. Ozbiljno. Da, ovo ima karakter privremene, ali organizovana. Sala za reanimaciju, da, znači uvek spremna, uvek sve na mestu, ništa nam nije nedostajalo. Što se toga tiče, stvarno je bilo super. Da. A kako ste funkcionisali? Koliko ste se pacijenata brinuli? Jeste imali, ne znam, svoje zone neke? Imali smo, da, bili smo podeljeni po odeljenjima. Znači, imali smo 4 odeljenja i galeriju. Na galeriji onako su bili lakši pacijenti, ali na galeriji imate mnogo da obiđete, znači trebate da obiđete čitav krug. Kilometražu imate, da. A po odeljenjima zavisi, znači ja sam bila najviše na 3. odeljenju i tu sam imala između 108 i 120 pacijenata, zavisi od popunjenosti soba. To, većina pacijenata je na kiseoničnoj terapiji, tako da oni su u principu ne šetaju se, idu samo na ručak, neki ne idu na ručak, pa onda fizioterapeuti, stomatološke sestre im donose ručak, dok mi dajemo terapiju i parenteralnu i peros, brinemo se o njima, radimo negu,
znači merimo saturaciju, da. Sve što je trebalo, znači posmatramo, non stop se vrši observacija, znači svaki put jedna od sestara vrši observaciju da. Svih pacijenata, šeta iz sobe u sobu da vidimo da li neko možda, tako smo i otkrili jednog dečaka, ko, mislim dečaka 84. godište, gde to je bila moja prva reanimacija, naravno uspešna je bila, on je sada dobro, znači čak smo se raspitivali za njega, doktor koji je bio s meni sa mnom i ja i sve je prošlo kako treba. Tako da, da bi sve bilo na vreme, jeste bilo naporno, ali je osoblje uvek bilo tu da pomogne. I drugi sestre sa drugih odelenja, pošto smo tako bili malo stisnuti, četiri odelenja u četiri velika reda. Da. I onda smo jedni drugima, znači, uskakali da im da pomognemo kad god bilo kome što treba. Da. A dobro, ako sam vas dobro razumio, nije to bilo malo pre naporno, kako ste rekli, sto i nešto pacijenata da. Ste imali monitoring, da. Da. Nije to bilo malo previše. Pa, znate kako, dobro se podelimo, naprimjer, jedna sestra ide i vrši samo observaciju pacijenata, da, da vidi da li, da li neko promenio boju lica, da li nekom nešto treba, ako treba da izmeri saturaciju ili pritisak, imamo spisak, uprimo predaj smene ko koju terapiju prima, ja na primjer spremam terapiju, ona ide i samo kači infuzije menja, fizioterapeut također na primjer može da vrši negu, da ih odvede do toaleta, da promeni posteljinu ili sve. Kako god, sve znači što je neophodno, tako da samo organizacija, dobra organizacija. I jedni drugima smo ostavljali već spremne smene da. Sa dobro ispisanom primopredajom, tako da tu stvarno nije bilo nekih problema. A dobro, jel, kako da kažem, to jeste imali vremena za odmore? Ja sam kad razmišljam, znači dok ti čovjek obiđe tu sve, dok vidiš ono... Nekako, pa bilo je nekdo ko... Kad dođe do kraja, vrati se na da, početak. Da, tih četiri tako. Sata dok ste u zoni crvenoj, tu nema odmora. Znači tih četiri sata ili četiri i po, zavisi od dana, nekad duže, nekad kraće, ali tu vrtilo se oko četiri i po sata, u crvenoj zoni nema odmora. Tu stvarno stalno radite. Radite i dok ste u zelenoj zoni, recimo mi smo kucali naloge za laboratoriju, nosili krv na analize, imali, bilo je tu posla, ali ovo kad uđete, prosto radite, zato što stalno ima posla, onu dužinu dok pređete i tih 100 ili 108 pacijenata dok obiđete, to mi je već prošlo sat, sat i po, vratite se nazad, već kreće druga tura terapije ili nešto drugo da se obavi i to je gotovo. Znači to je stvarno jako brzo vreme tamo ide i generalno nema vremena, ako se i desi da neki blaži dan, mirniji, to slobodnog vremena se iskoristi da se kolegama iz sljedeće smene pripremi što nove infuzije, sve što možemo pripremimo, ono apoteku da je na prijemu, rasporedimo, promenimo posteljine, pripremimo za prijem, za druge, sve što možemo uvek gledamo da, da im pomognemo, tako da nije bilo tada, nije bilo slobodno vremena, stvarno. Maksimalno iskoristimo. Ali, na primjer, zato u zelenoj zoni, kada dođemo malo ranije, mi imamo znači, šansu da doručkujemo, da popijemo kafu, da se pripremimo, oblačimo skafander, onog momenta kad smo obukli skafander, nekako to vam posle postane u glavi kao blokada. Kada ste obukli skafander, znate da nema hrane, pića, toaleta, ničega, udahnete vazduh, uđete u arenu, odradite smenu, vi kada izađete, nas je uvek čekao tamo i ručak i kafa ponovo i da li nešto želimo, znači da se malo odmorimo, neki nisu, išli smo, evo ja sam odmah trčala kući u vrtić po dete, neko je sedeo, uzeo ručak, kako ko, znači stvarno, imali smo jedan ljudski odnos u areni, stvarno. A kažete mi, da li vam se desilo da neko iz vaše ekipe za to vreme se razboli i zarazi, tako da je bilo? Da, jako. Jeste. Mislim, na nedeljnom nivou stvarno je bilo, da. I kakav je vas je prvi, ono, kad je od vaših, ono, s kojima ste ušli zajedno, kako vi kažete, ko staje turno, jedan po jedan se... Nismo imali sreću nekako, u našoj grupi, tako je ušlo, prosto plus minus nedelju dana, ja ne znam da li je možda jedno, Željko je samo recimo, znači jedan kolega se zaradio. Prethodno jesu. Mi smo nekako se valjda bili brižniji, čuvali smo se više ili smo poučeni iz iskustvom kolega od prethodnog gdje su sami rekli da su se najviše statistički zaražavali to u brzini slačenja. Mi to nismo radili i stvarno smo bili, jedan hvala Bogu da... Jedan kolega je se samo inficirao, ali kolega, eto, da. Znači nije... Bar od ovoga što mi znamo, nije imao nikakvu težu kliničku sliku. Jeste, oporavio se, Bogu hvala. Oporavio se brzo sve kako treba. Da. Znači niste imali situaciju da vam kolega legni i drugi. Bilo je. Ali ne iz naše ustanove, iz druge ustanove koleginica došla i onda pošto su, ali stvarno u areni ono što je mene fasciniralo je što na vreme, naravno dva puta dnevna vizita i onda oni na vreme odreaguju sa terapijom. Ne čekaju dva, tri dana, rade sad analize pa se razmišljaju. Ne, terapija se daje odmah.
odmah se ordinira terapija i dosta brzo počnu da reaguju, pogotovo ako su mlađi organizmi. I koleginica koja je bila, ona je tu bila sa nama posle možda 10 dana kad se zarazila, ona je legla u arenu i govorila kao posle 2-3 dana je već počela da deluje terapija, ona više nije imala temperaturu, neko ja hoću kući, e ako ništa drugo dajte mi skafander da nastavim da radim. Jeste. Bio je jedan lekar mlađi koji je inače u Mladenovcu i radio je stalno u COVID-u, pa je došao ovde u arenu, odradio areni, sve bilo fino, vratio se u Mladenovac i tamo se zarazio. I onda kad je već razvio kliničku sliku, kaže ja idem u arenu da se lečim i bio je kod nas gore na galeriji, dobro, brzo se oporavio i rekao je, pa smo nešto pričali, kaže ma čim se oporavim, vraćam se ja ponovo, nije nikakav problem, opet ću ovde u arenu, tako da, znači i kao pacijent i kao lekar i nema tu šta, uvek su, to su stvarno strašne veze i neke emocije i to je neverovatno, ali istinito, tako je. Moram da vas pitam, su vam prijeli oni aplauzi na početku kad je počinjalo, ali imalo to nekog smisla uopšte? Meni to sve delalo onako pomalo ponižavajuće, a nije malo onako bodreće. Kakav je vas ta budom pitanja, to je jedna digresija s vama? Ja nisam imala. Iskreno nisam razmišljala o tome mnogo. Dobro, ne može da vam ne prija nekako, okej, kad idete ulicom pa sad čujete, ali ja sam više razmišljala, jer to sve bilo, susreli smo se s nečim novim, znači COVID je totalno nova stvar, mi nismo vidjeli te kliničke slike, mi nismo imali priliku da se s time susretnemo i sa takvim obimom pandemije nikada. Tako da, mi smo više razmišljali o tome i o pacijentima i o tome koliko će sutra biti zaraženih, koliki je red ispred COVID ambulante i tako dalje, i koliko će da nam traju antitela i šta ako se mi zarazimo, da li ćemo moći, ne znam, da imamo mesto u bolnici ili nećemo i kako god. O tome smo više razmišljali nego o aplauzu. Skoro ja, realno, nekada ga nisam čula. Da, isto. Ali dobro, lepo, eto, da kažemo da je to neki način da se kaže hvala zdravstvenim radnicima i okej, nemam nikakav loš stav o tome. Dobro, ali najsad onako da budemo realni, završi se sve ovo. Sve budi, sve prođe, svako čudo za 3 dana, neko 3 dana, neko 3 godine, ali prođe. Pa prošla kuga, proći korona. Pa da, ali ne ostaje onda posle toga malo kad se vratite u svoju stranu i kažete tamo je bilo sve funkcionisalo super i tako dalje. Sad, pošto smo svi negde iz struke, jasno mi je da kad kažete funkcionisalo je super, to znači da se srećete u normalnim uslovima sa drugom situacijom. Pa je nije onda malo, kako da kaže, nije malo licemeno dobiti aplauz za sutra kad ne znam, nemaš ovoga, nemaš onoga, daj ono pomoć. Pa dobro, ali mi aplauz dobijemo od običnih ljudi koji nisu zdravstveni radnici. Tako da to nema veze sa zdravstvenim sistemom. To ću da kažem, društvo generalno, to sam mislio. Znači, jer, znači, zašto, zar nije meni logičnije da se daju bolji uslovi radnicima u zdravstvu i da se generalno podigne kvalitet uslova rada, bolje nego da se aplaudira nekako, mislim da je to možda logično. Ali ti koji su aplaudirali su bili obični naši sugrađani, mislim, na terasama, vratima, prozorima, nisu aplaudirali oni koji daju i čine to da zdravstvo budu napređeno, tako da, eto, gledam kao nekoga koji je bio moj pacijent ili će biti naš pacijent, pa eto. Će biti, ne da je. Pa da, mislim, ovo će trajati. Pa eto, kao takvog to sagledavam, nikako drugače. A ovo, neki drugi trebaju da misle o tome, da. A kažite mi, sve je to lepo, ali pretpostavljam da se dešavali i letalni ishodi, da je bilo i susretanje sa tim. Bilo je, da. Nažalost, malo. Doduše, stvarno, Reni, vrlo malo, iz prostog razloga što zbog te observacije mi odmah vidimo, na primjer, ko je promenio ponašanje. Ili laboratorijsko se nije nalazi isto da što je propraćeno. I onda, na primjer, ukoliko su mu i nalazi dobri saturacije, okej, to se znalo i sata u sada se promeni klinička slika, bukvalno, i onda mi vidimo da je on pospan, da slabije reaguje, i pacijenti iz sobe su nam govorili, znali su pacijenti kojima je dobro u sobi da dođu i kažu, sestro, znate, ali izgleda da se malo uspavao, nešto nam ne reaguje i mi odmah potrčimo, odmah pozovemo doktora, odmah vidimo šta se dešava, uradi se naravno ako treba reanimacija ili hitan transport ili šta već treba, zavisi u kakvom je stanju pacijent. Dešavali su se jako retko letalni ishodi i dobro, naravno, to je bio gospodin koji je i stariji, imao je i sistemski lupus, tako da, eto, dogodilo se, prisustvovali smo tome. I to je deo naše priče, naše profesije, za to smo se obučavali. Mi damo sve što je do nas, a sad ima stvari koje apsolutno nisu do nas više. Da, ali kad se pogledamo statistički na taj broj ljudi, na taj broj kliničkih slike, to je znači 500 ljudi koji imaju svi COVID i koronu,
To je tako, to je jako bilo malo, zanimarljivo malo, mislim, na tom prostoru, odnosno na ureni kao tako i kao toj privremenoj bolnici i letalnih ishoda ne, jer stvarno je brzo reagovano što tu, što transportom u bolnicu, tako da to je stvarno baš bilo zanimarljivo. A kažete mi, strukture pacijenata, su to bili ljudi ono iz Beograda ili su dovozili iz cijele Srbije, kako je to bilo? Pa koliko ja znam da je većinom bilo iz Beograda, Beograd i okolina, da. Sam, da, Beograd i okolina, znači, dobro, Lazarevac, Mladenovac, to spada u Beograd, ali jednu gospođu sam znala da je iz Požarevca, eto, i to je to, koliko ja znam, ali na teritoriji Beograda je najveći broj novozaraženih svaki dan, tako da nam je nekako logično da oni budu u areni. Tako je. Pa, na primjer, šta nam je isto bilo lepo, kada ujutro dođemo u prvu smenu, onako, jel te, umorni, ne popijemo kafu, na primjer, spava nam se, dočeka nas neka pesma od pacijenata ili lepili su nam tako zahvalnice, tako, pesme poezi, da, na zidove, ono. Je bilo ono što je bilo po novinama, ne znam, ono, orgije, žurke i ostalo, prosto? Ne, mi to nismo prisustvovali do šeste, mi smo bili prva smena uglavnom, pa možda i tajming nije nam bio naklonjen, ali ne, ono što je bilo, to je bilo taj jedan sporadičan slučaj koji smo bar mi prosto propratili kroz medije i to je rešeno, koliko znam, a ovo drugo ne, stvarno, ne, zaista mislim da to je prenaduvana priča, da. Na zavidnom nivou, verujte mi, tako ne, da. To ne. I to su takve kliničke slike da stvarno ne verujem. Mislim, apropo orgije i ti, mislim, stvari stvarno, zaista mislim da ne, zato što je jedne nedelje, nedelju sam radila i pred kraj smene čujem trpezariju gdje su oni koji su mogli da šetaju i da hodaju, dobijali ručak tamo, eto, malo provodili neko slobodno vreme i čujem pesma. Peva neko. I kažem, jao Bože, hvala Bogu, eto, neko peva, može da diše, pa samim time ja se već radujem. Saturacija 98. Jeste, savršeno. I nedelja je bila popodne, rekao, možda neko i odlazi kući, dobio bolji nalaz, pa ide, pa se raduje, stvarno divno. I sad završavam, odlazim iz smene i dolazim na autobusku stanicu i gledam, onako bio lep dan, i gledam onu arenu i pomislim sebi, Bože, koliko koncerte sam tamo gledala, slušala, uživala, rekao, ja u ovu arenu nikad više neću ući, ma ne znam ko da mi peva. I zove me koleginica da pita kako sam, i kažem, pa ja kažem, jedino, rekao, vidiš, kad bi Jay pevao možda ponovo, tad bi otišla na koncert, zašto Jay, pojma nemam, u stvari, eto šta su te podsvesne misli. I onda kaže, pa Jay je umro danas. I kaže, ma daj, nemoj molite. Kaže, da. Joj. A oni su pevali, sve pacijenti su pevali Jay-ovu pesmu Nedelja. To sam ja tek posle shvatila šta sam čula. Jer su oni čuli vesti u toj TV sali. I oni su pevali. A ja tek kad sam izašla, sam shvatila šta se dešava. Tako da, kažem, ne verujem, zaista, to je bilo ono vrhunac njihove energije ili tuge, šta god daje, tako da stvarno tim... Ali posebne su emocije, stvarno, između pacijenata u sobi, njih je po 9-oro, 10-oro, jedna soba je čak imala 14-oro, jer nije bilo bitno luksuz, nego bilo bitno spasti, jel to, što više života. Smesiti i dati im terapiju, tako je. Ali nekako niko se nije bunio, niko nije pravio pitanje oko toga da li sad neko može da spava, ne može da spava, ili se šeta, ili se ne, svi su bili empatični. Ta empatija je meni u areni bila nekako dominantna. Da, i nešto što je na mene ostavilo onako najveći utisak, iskreno. Ta ljudskost, taj ljudski deo priče. I da pomogu jedni drugima, nama, mi njima. Između pacijenata i između nas, i između osoblja arene prema nama, između pacijenata i nas, i stvarno... Jeste, to da. Ne bi bilo teško da se možda opet vratimo u arenu. Ne, mi čak kad smo odlazili, većina se je rekla kad bi znali da je recimo ista ekipa ili slična. Da bismo se vratili. Vratili bi se iz cuga. Ali ista ekipa. Jeste, stvarno, to smo sve rekli. To su bile divne koleginice, stvarno, to je jako puno ustanova na nivou grada i okoline i stvarno, svi su kao jedan radili, nema to šta. A kažete mi, kad kažete, bilo je... Pretpostavljam da je ona ima podeljeni, ne znam, ono muški i ženski deo bio logično, tako da... Muški i ženske sobe, da. Da, bili su sobe. Pa dobro, bilo neki kontakte ljubavi, se rađale neke romanse tamo među pacijentima? Ja iskreno nismo čuli. Nismo se dočeli tome, da. Ali su bile, znači, bile su majke, ćerke, porodice, ko je još bio, muževi, žene, ma da, porodično su bili.
ali znači, za romansu ne. Ti si me zarazila, ne znam, ono rekao sam ti. Ne, bilo je samo kao, dobro, sad smo zajedno u tome, ajde da se iščupamo. Eto, to je bilo, da, to je. A kažete mi, koliko je, recimo, kakav je zelo, kad kažete, cijela porodica, recimo, to, kad vidite tako, na primjer, što ako su i mlađe deci, tako dalje, kako se osjećate kad vidite? Pa nije bilo dece, ali je, na primjer, bila jedna, evo, gospođa, znači, baš na mom odolenju, ona je dama, na primjer, u nekim 60-im godinama i njen sin ima oko 30-ak. Oni su zajedno bili u areni i eto, ona je govorila sinu, eto, to je što nisi nosio masku. Ali, nekako, sve je to naravno bilo kroz šalu, dobro su i ona i sin sada, oporavili su se sve kako treba, tako da, sticajem okolnosti, sam sa gospođom ostala u kontaktu, jer joj je trebalo nešto iz moje ustanove, pa sam joj ja ostavila telefon, eto, da joj pomognem šta mogu, tako da smo iz tog razloga ostali u kontaktu. Eto, i to je nešto od, što se ne dešava u ovako normalnim uslovima, da vam se pacijenti obrate za pomoć, za neku, nešto što vi privatno možete za njih da učinite, da vi to smesta, ne razmišljajući, uradite, tako da drugačiji je odnos, drugačije emocije u areni. Čak sam ja napravila jednu Viber grupu koja se sam nazvala Žene iz arene i sve sam nas povezala da bismo ostale u kontaktu. Sjajna stvar. Odnosno, Žene iz arene plus jedan, Željko nam kvari trocek. Ona mi ima Skota. A dobro, zaista, kad kažete, kakav je odnos bio, da li je bilo više sestara, tehničara, pa sestara, bilo tu nekih razlika, kako da kažem, među kolegama, jel se ovaj... Pa bilo je više sestara nego tehničara, pa ja mislim da procentualno ima više medicinskih sestara nego tehničara. Što se tiče lekara, mislim da je tu bilo više lekara muškog pola nego ženskog, ali bilo je mešalno. Ne, da. Je li bilo onoga kao, ne znam, da kolega ide tamo gde je opasnije da bi zaštitio ili ono, ili prosto ste bili ravnopravni? Ravnopravni smo bili, jedino kad su bilo u pitanju, na primjer, boce sa kiseonikom koje treba nositi, onda su to radile kolege, tako je, ali u principu, ne, svi smo ravnopravno radili, na primjer, kad neko kaže, ajmo ko EKG, ko najbrže radi, ajmo, znači svi pretrčavaju, da li sam ja sa trećeg odjelenja, ti sa četvrtog, ti sa prvog, znači idemo svi, mnogo je prijema, ili kada se napravi kolona na prijemu, jedan ode na EKG da radi, drugi ode da popunjava listu, na prijemu već ima dvoje ljudi koji, jedan plasira braunilu, drugi radi nešto drugo, znači ta podela posla, ta energija nas je držala, onako, mislim ti ipak bio naš adrenalin. Jeste, adrenalin, da. A kažete mi, su svi pacijenti bili, kako vi kažete, ljubazni, ili je bilo onih namćura koji se bune nešto? Pa, znalo je, ali evo, jedan sam imala primjer da je morao da se spusti iz arene, odnosno sa galerije, pošto je galerija bila sa lakšim pacijentima i onda je se njemu pogoršala klinička slika i on je morao da pređe na odeljenje i onda je on kao, eto, kako je na galeriji bilo lepo, na odeljenju ima mnogo ljudi u sobi, ali već drugi, treći dan je on shvatio da svi ti ljudi mu žele dobro i da nekako se uklopio u celu tu priču i bio je super. Znači, ne ono što je po novinama bilo, tipa, žale se što nema čaja, što su loše novine, nezavisno neke gluposti, kako je, nije bilo tih situacija da se... Ne, za hranu su, recimo, bili svi prezadovoljni, hrana je bila perfektna. Tako što jedno su čekali vojnički pasulj. Da, znači, stvarno, i mi smo jeli tu hranu, stvarno, to je, studentska menza je radila isporuku, da, studentska menza, znači, hrana je perfektna, svi su bili zadovoljni, niko nije ni pomislio da traži od svojih da mi, recimo, pošalju hranu, to apsolutno nije dolazilo ni u obzir, izbog higijenskih razloga, ali nije bilo potrebe. Vodu su imali svaki dan, flaširanu, ubruse, tako da svega je bilo, dezinficijalnih sredstava, svega. Alkohol na stolu kod njih, znači da, nema uslova komoditeta u smislu zato što vi kad odete u onaj toalet koji je namenjen za uslove arene, koncerta ili sporta, pa tu naravno nije kao u bolničkoj sobi ide na, ne znam, 4 kreveta, jedan toalet. To je malo drugačije, ali šta ćete, navikli su se ljudi na to, to je jedino što, ali to prosto raščistite u glavi da niste u bolnici, nego u privremenoj bolnici, malo te ne, pa jeste, privremena, potpuno, hala. Pa hala, da, adaptirana bolnica i to dobro adaptirana. Jeste, kao malo bolje za gradaciju, više nego mala voljna bolnica, ratna bolnica, ali eto, bukvalno tako. Tako da to je bio, jeste malo šok, kada dođu prvi put i onako kad teško trebaju da dođu do tog toaleta, pa teško dišu, pa se zamore, ali
shvatili su gde su i to je jedino bilo, da kažem, nekomforno, da, i ono kad, znate, krenete, pa to su paravani, to su improvizovane sobe, nama nije svejedno kad smo prvi put ulazili dole u arenu, a kamoli njima kad dođu da vide gde treba da legnu, ali kad su vidjeli da dobijaju svu moguću terapiju, pažnju, brigu, medicinske procedure, dijagnostiku, koliko se puta čisti, sve je to padalo u vodu, i da, čak su rekli, znači svi koji su odlazili rekli su, mi ćemo preporučimo ako treba svi kad se razbole neki u arenu. Tako da taj marketing smo rekli nek zaborave, ali to je bilo reči. Da se nadamo da će se rad skoro odlazili. Jeste, tako je, da. Ona situacija kada završavate smenu i ulazite kući, je li bilo ono kao ja i sutra moram, ne znam, ili ono ujutru kad ustajete i krećete na posao, je li bilo kao ja opet arena? Pa ne, ujutru kad ustajemo i zvoni sat, nije nam prijatno, naravno, pošto u arenu, mislim, kao i na svaki posao, ne može da se kasni, pogotovo što, ja vam, što podlačim, što se meni jako dopalo, to je ta vojna disciplina, i što smo svi jednaki, znači jednaki su aršini. Ulazim ja, kad i Jaca, kad i svi ostali, i to je to, ulazim u crvenu zonu, svi smo na istom terenu i doviđenja. E, to je ono što se meni dopalo, tako da nije, uopšte nisam imala taj neki osjećaj jao idem u arenu, ne. Znači, no, ja pogotovo, pogotovo kada, na primjer, uspemo da izvršimo neki transport kako treba, kada čujemo da je taj pacijent ok, neko zaboravimo na sve što je taj dan bilo. Ja sam imala običaj da svaki dan kad izlazimo iz arene i približavam se delu za svlačenje i dezinfekciju, onda sam svaki dan pevala neku pesmu. Mislim, ne znam da pevam, ali volim da pevam. I onda smo pevali svaki dan i onda s kojom koleginicom izlazim i da kažem šta danas pevamo. Tako da je bio repertoar različit i onda dok dođemo tog dela gde je za slačenje i gde se prskamo alkoholom, ja već otpevam. Tako da kažem, ne morate da pripisujete da je to alkohol uradio, da je samo dobro raspoloženje. Radujemo se što smo završili dan, što je sve bilo kako valja, što nismo imali neke možda neplanirane momente i... Tako odlazimo onda dalje kući, sutra ponovo kao i svaki posao i to je to. Kakav je osjećaj kad ste završili taj deo tih mjesec dana i vratili se ponovo ustanovi i ono? O, da. Kako je bilo? Jeste imali period privikavanja malo? Pa, mislim, jesmo. Vratili smo se u neki naš ustaljeni šablon, ali iskreno, evo, ja kažem, ograđujem se lično, znači, moje mišljenje, meni je čak malo i nedostajala arena, odnosno taj adrenalin, nedostajali su mi kolege, mi smo se čuli na dnevnom nivou i toj Viber grupi, dopisivali smo se i sve, ajmo žene iz arene, dobro jutro, pa kako ste mi, pa kako je danas, ajmo na kafu posle posla, nekako da nam se održi to zajedništvo, da ne izgubimo taj neki osjećaj iz arene, eto. Da, jeste, mislim, neobično kad se vratite da. U onu standardnu radnu sredinu, ja sam rekla, ja sam se malo pitala i stavila sam malo prst na čelo i rekla sam, vidjet ću kako će to da izađe do kraja, jer osjetila sam u sebi jednu dozu onako bezobraznog ponosa, da sam rekla, to nije lepo što osjećam, ali to, taj ponos, to dostojanstvo koje sam osjetila, ako reko dobro iskoristim, bit će dobro, a ako to zloupotrebim, neće valjati, zato što ste se susreli s ljudima koji znate da su to eskivirali i koji kukaju na normalan deo posla, i onda sam rekla, ne, bila si tamo zato što si htjela i zato što si htjela pomogneš ljudima, ovo će sve da staviš sa strane, vraćaš se sada u normalno okruženje. Ali to je jednostavno ljudski. Jeste, ali bojala sam se na koju stranu će to da prevagne i... Posle jedno dve nedelje sam se već negdje ušemila i dobro, to je to. Vraćam se u svoje okruženje, neke druge radne aktivnosti i ovo sam očuvam kao jednu lepu uspomenu. Zbilje, kako je osjećaj kad se sretnete sa onima koji su to izbjegli ili koji su jednostavno nisu imali tu dozu ni profesionalne, ni ljudske časti i morala da je urade ono što su morali i što mora da se urade? Pa kako da vam kažem, ako oni mogu da pogledaju u oči nas, što bi nam bilo problem da pogledamo njih, jednostavno, to je to, ništa. Obraz ostaje, iskustvo ostaje i to je... Ja mislim da je arena na plus, uopšte ne gledamo kao minus, znači i što se tiče iskustva, i što se tiče, dobro, mi svi imamo naravno i kliničko iskustvo i sve to, ali većina nas, ali, na primjer, brzine, evo, od brzine,
plasiranja braunile u nogu, gde god stignemo. Yes. Pod onim svetlom, pod onim dva para rukavica. Tako je, da. Što uopšte nije lako. Znači, kak? Sad smo videli da koliko jedan par... Ja držim super. Telefon, uperim svetlo, da mogu koleginice, jer ja to ne radim i ne znam, ali sve što mogu da im pomognem, znači, bilo je takve situacije, već kraj dana, pacijent nema vene, ono dođe iscrpljen potpuno dehidriran. Da. Drži telefon, ona jadna pokušava, ruka, noga. Nema, ne odustajemo dok ne nađemo. Dok ne, jeste, plasiramo da. Ne odustajemo. Tako da, no, to je. To stvarno su baš momenti. Ali su i pacijenti bili vrlo saradljivi, na primjer. Ja kažem, gospođo, dehidrirani ste, tako čekali je. Ste dugo, pošto su u COVID ambulantama ta čekao red po više sati, pa dok dođu u arenu, oni, na primjer, ne jedu i ne piju ništa od ujutru. Dođe u arenu, on ne, znači, povukle su se vene i sada ja ne bi bola u nogu, ajmo, rekao da probamo, znali tako smo čak da ostanemo i malo duže, ajte popite vodu, pa sad malo prošetajte, pa sad malo zagrejemo to mesto, pa lupnemo, pa tako dalje, dok ne plasiramo, ne idemo kući. Da. Pa zamolimo treći par ruku iz sobe koje nema rukavice, recimo bila situacija gde pacijentkin koja je ležala, inače medicinski radnik u penziji, laborant. I zamolili, pošto ne možemo više, nema šanse da napipamo, mislim po dva para velike rukavice, ja držim telefon i zamolim me, kože, ajde vi prstima i pa kožom drugačije taktilno napipate, samo ono, nam recite tu i tu ćemo da vodemo, tako da je bilo stvarno sve parola, snađi se, pa dok ne završimo zadatak ne odustajemo. A kažete mi, prema onako, oni što gledate sada i što čujete, vjerojatno ste i u kontaktu sa nekima koji su zade tamo, jel, kakva je situacija sada, jel malo opada? No. Pa bio je opadao broj, sad se ponovo, mislim, ponovo polako raste, ima dosta prijema. Evo, moja drugarica je sada konkretno u areni, tako da kaže da ima otpusta, ali ima i prijema. I to, boga mi, ovih zadnjih, poslednjih dana ima dosta prijema, da. Vidjet ćemo. Jer oni kako su zatvarali ove druge bolnice koje su bili u COVID sistemu, sve se slilo, sve su naravno, vraćali u arenu. Znači ti reumatološki se zatvori Banjica, to što je preostalo pacijenata u arenu. I arena će ostati sigurno tako, mislim, u toj funkciji maj, jun, sigurno, celu godinu ja prognoziram da će biti vrađe, u funkciji. Neću, pa ne, ostavi zato što ona dobro funkcioniše, treba je ostaviti da bi ovi druge bolnice i sistema mogli da rade svoj posao, prosto ljudi su bolesni od drugih bolesti, imaju druge potrebe. Tako da dogod bude moglo da se izdrži tako da to arena zbrini, možda još, ne znam, infektivna, batajnica i to, to će tako, a kad bude jako se pogorša, onda će opet se vraćati i druge bolnice u sistem. Ali ovo sad, Arena je primila sad ponovo posle, znači 15. januara, tačno te ostatke pacijenata iz drugih COVID bolnica, tako da se već broj sad popunio. Mi smo kad smo otišli tog 30. do 31. decembra, smo ostavili sad 300 i nešto, baš je puno bilo otpusta, bilo je 300 i nešto, galerija bila zatvorena i svi su pacijenti dole bili u prizemlju. E sad je već sve to ponovo drugačije. Kažete mi, vi ste sada na vakcinama, tako? Da, ja sam radila na sajmu na vakcinaciji, ali to sam radila vikendom, znači normalno sam u svojoj ustanovi. Znači, opet ne možete izdržiti, da? Nazad. Pa ne mogu ja bez skafandera. Da. Kakva je situacija tamo, recimo, na vakcinacijama? Kakav je osjećaj sad tamo? Prošli ste, znači, Reno, prošli ste ono najgore. Pa dobro, znači to mi stvarno nije problem nikakav, znači što je moja profesija tako da mi vakcinišemo i bebe, tako da nije problem da vakcinišemo i ostali deo populacije, tako nije stvarno nije problem. Znači dobro je organizovano, onako ima dovoljno ljudi, ima dovoljno, čak i volontera dosta ima, tako da, na primjer, koji ne moraju da budu medicinski radnici, ima dosta, na primjer, učenika medicinske škole, super. Takođe, da, koji volonterski rade taj posao iz Prve beogradske gimnazije. Također, oni su, na primjer, na vratima, dele saglasnosti za vakcinaciju, to pacijent popuni već dok je tamo i bukvalno sa tim papirom on već uđe spreman, oni mu provere, druga ekipa proveri, treća ekipa ga odvede do lekara na pregled i on samo se prosledi dalje na vakcinaciju. Tako da, i onda u toj hali čekaju. Također, tu imaju volonteri koji ih posmatraju, znači da vide da li će biti neke reakcije, neće i to je to. Meni je nešto dobro zanimljivo, da. Tako da, čitav lanac, samo ide u krug. Kod te vakcinacije ja sam učestvovala samo u tom popunjavanju dokumentacije, to opet što mogu, to pomognem, uradim, ali ono što je zanimljivo, bar meni ostavio utisak, da jako puno ljudi koji su imali koronu, čak možda imaju i sad još malo antitela, znači oni su bili najžešći da dođu što pre da se vakcinišu.
što je meni bilo nevjerovatno, ali kao ne, kaže ponovo da to preležim i ponovo da imam takvu kliničku sliku, kaže ne, ne, nikako, koja god je vakcina, samo da je dobijem. Tako da ja sam se tu, recimo, to mi je bilo iznenađenje kod vakcinacije, to nisam očekivala, a to sam jako puno puta doživjela sad dok je trebala vakcinacija. Ali drugačiji je pristup i sve drugačije, sajam i arena nisu za poređenje. Ovo je onako kao preventiva, tu su svi ljudi zdravi, mi tu nemamo i nema podizanja tog adrenalina kao što je u areni. U areni je ipak klinička slika se menjala iz sata u sat. I sata u sat. I mi smo non stop morali da budemo na stand by-u i da gledamo, da ih posmatramo, da budemo u kontaktu s pacijentima, da gledamo, na primjer, oni su vrlo ozbiljnu terapiju dobijali u areni, vrlo ozbiljnu terapiju, jake antibiotike, kortikosteroide i kompletnu terapiju koju ordinira lekar. I za sistemsko oboljenje, ono što su dobili do kedru. I, znači, naravno da smo mi morali da budemo pored njih, da vidimo da li će biti reakcija, ako bude reakcija, da na vreme odreagujemo. Nije bilo na sreću reakcija, nikakvih negativnih, ali jednostavno to je moralo se proprati. I drugačije je tenzija, drugačiji je adrenalin, drugačija je arena. Sajam ili arena? Arena. Arena. Kakva je situacija na sajmu? Ili isto sve teče, dobro, to je, kako ste rekli, lanac je okej. Okay. Jeste, odlično. Ali ono ima, pošto vidim da u gradu je velika frka, jao, nema vakcina, ono, gužve su. Ja sam bila prvi vikend na sajmu, kada je neko raširio vesti, ne znam ni kako, da li po društvenim mrežama ili gdje se već raširila vest, da neće biti vakcina ili da ponestaje vakcina, tako nešto. Ljudi su toliko nagranuli, to je bio takav red, da smo mi bukvalno, znači, ostali smo na sajmu, da li i duže, znači, jedan gospodin koji, da li, 80-im, blizu 90 godina, on je čekao red i rekao je da neće da se pomeri dok se ne vakciniše i na kraju je ušao čak da se vakciniše. Oni su bili tu ogradu, policija naravno je rekla da moraju da sačekaju, da će sljedeći dan biti vakcinacije, da nije ovo zadnji dan i tako dalje. Neko je, samo što je neko rekao neće biti vakcine, to je bio haos. To je nastalo haos, a vakcina ima, znači ovo što nije tačno da nema, nego eto tako neko je nešto lupio i... Da, definitivno arena. Neka poruka za kraj. Poruka za kraj, pa moja bi poruka bila da je najvažnije u medicini, kao i svakoj naravno profesiji, ali evo ja se sad ograničavam na medicinu, biti čovjek. To je najteže, ali najbitnije. I među kolegama i u odnosu s pacijentom, biti čovjek. Točno. To jeste, a ja s druge strane dodala bi samo da kažem da se ljudi dalje čuvajte. Pazite se. Jedino što sam naučila između ostalog sad za vreme te arene, da pravila nema. Jedino pravila da pravila nema. Znači, ni u smislu kako ćete se zaraziti, ni kako ćete kliničku sliku razviti, ni kako ćete proći kroz sve to, pravila nema. I da budemo ljudi, kao što je rekla Isidora, jel to je jedino? To je najteže, ali najviše traje i najbolji rezultate daje, to je definitivno, da. Da. Nisu kratkoročni rezultati, nisu odmah vidljivi, ali na duge staze mislim da se to, da to tako treba. Najčešće. Pa ništa, od žena iz arene za toliko.